Mislim da mladi se vraćaju dosta. Ne, Ja baš isto ne mislim. vraćaju se u poljoprivredu, ali interesantan im je taj život na selu, taj koncept. Ali to mora da probaš, kao što je nas ta korona naterala da napustimo stanove i onda smo tek vidjeli, jao, kako Ali je ništa lepo. nije slučajno. Ništa nije slučajno, da. Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Ruralizator. Moje ime je Vesna i mi nastavljamo sa pričama sa sela. Moja današnja gošća je dama po imenu Sanela Gnjatović i ona je došla čak sa mora iz mesta Labin u selo Sičevo koje se nalazi u blizini Niša. Sanela, dobrodošla i hvala ti puno što si mi ukazala čast da budeš gošća u mom podcastu. I želela bih da te zamolim da se možda predstaviš publici koja prati kanal ukratko. Zdravo, hvala tebi pre svega što si me pozvala. Zovem se Sanela, kao što si rekla. Živimo na malom se u malom selu Sićevo, nije toliko ni malo, u okolini Niša. Odrasla sam u Hrvatskoj, primorskom gradiću i sad smo, evo, sreću i dom smo našli u ovom selcu. Super. Šta te dovodi sa mora da dođeš na selo? Pa naš put je bio dugačak. Prvo to išla sam za srcem. Prvo smo živjeli u Beogradu i onda smo nakon godinu dana odlučili da ipak da probamo u selu, da gradimo svoj dom. Okay. Znači, tvoj suprug je poreklom iz Sičeva, je li tako? On je u stvari Piroćanac, ali majka mu je podrijetlom odavde i on je velik deo djetinjstva provodio ovdje, raspuste i poslije kad je odrastao i naravno svaki slobodan trenutak za odmor je tu provodio. Odlično, i tebi se dopada. Da, Osjećao. naravno. Super. Reci mi, čime se ti baviš? Ti kombinuješ dva posla, državni i posao na poljoprivredi, proizvodnji tačnije. Možeš li da nam kažeš nešto više o tome? Pa zaposlena sam na projektima Svjetske banke u državnoj službi. To mi je ono 8 sati dnevno, a u popodnevnim satima smo u bašti, u voćnjacima i tako kombinujemo. Suprug radi od kuće, tako da je on tu da nadgleda dok nisam ja ovdje u svojim pauzama i tako kombinujemo se, snalazimo se. Super. Šta proizvodite? Šta se to u bašti pravi? Pa mi još kao ne možemo da se smatramo nekim proizvođačima, ovo nam je prva godina kako nam je na pamet pala ta ideja da počnemo da koristimo to bogatstvo što imamo oko sebe. Za sad su tu razni likeri od voćki koji beremo u našem okruženju. Mislim, prodavali smo naravno poznatima to naše voće i povrće, veće količine za spremanje zimnice, a iskoristili smo i mi da, ne znam, radili smo likere razne, još su nam neki su nam u proceduri. Bazirali smo se na šljivama i na paradajzu. To nam je, znači, kečap sa šljivama, evo danas sam zadnju turu prodala, tako da ga ove godine više nema. Da ne pitaju za njega sada ko Vidjet ću poručuje. možda ako je ostala jedna tegla, ali danas je posljednja poružbina došla. Bravo. I to je baš interesantno, mešavina paradajza i šljiva. Iselili smo šljive, to je isto prvi put da smo i mi probali, iskreno. Radimo standardnu salsu od paradajza za tjestenine, za picu. Kiselili smo luk, to nam je isto, to nemamo više u zalihama, moramo da obnovimo. I po meni najmukotrpniji posao je bio, ali mislim da je najbolje ispo domaći tabasko od ljutih paprika, znači samo ljute paprike. Mi ne koristimo nikakve konzervanse, sve radimo kako se nekad radilo. Teglice sterilišemo, pasterizujemo hranu sve tim prirodnim putem.
Kako prodaješ proizvode, gde ih plasiraš, kako funkcioniše to? Pa pošto smo mi tek sad novi u svemu tome, mi smo imali jedno izlaganje na danima Sićevačke berbe, to je prelep festival, festival vina i tradicije, dva dana se održava u našem selu, privlači mnogobrojne goste iz sela, iz okruženja, sa zabavnim programom. Imamo uskoro isto, da kažem, Neša Travka organizuje manifestaciju čorba od 100 vrsta gljiva. E, tako da ću i tu da izložim radove, a imam i svoju Instagram stranicu Luki Tegla preko nje, ali više mi se čini da je najbolje kad ljudi probaju, kad čovjek ti je najbolja reklama. Znači, jedan proba, kaže drugom. To je ovako, vidiš sliku i generalno i mi kad nešto kupujemo, vidimo sliku, ali ipak voliš da pročitaš komentar, da čuješ kako je. Tako se ja trudim isto da uvijek imam neke manje, ma doduše mi nismo nešto mnogo spremali, jer nama je sve to sad i nama prvi put neke stvari da spremamo i onda smo rekli ajde probat ćemo s malim količinama, čisto da vidimo kako će da ispadne. Tako da jedan proba pa kaže drugome i tako se širi. Znači, vi verujete svakako u tu preporuku da je najbolja. Meni je to najbolja. Jer ko nema, na primjer, ko mi velike površine obradive i to, mi ni ne možemo nešto mnogo sad tu da proizvedemo, pogotovo ja sama uz svoj posao, uz druge obaveze koje donosim. Dovoljno da imaš par zadovoljnih kupaca koji će često da uzimaju od tebe. Pa vremenom, kako ide vreme i kako se navikneš, sljedeće godine ćemo mi već brže neke stvari raditi nego što smo sada i onda ćeš moći više i da proizvodiš. Šta je plan za budućnost? Da li ćeš se možda potpuno fokusirati u tu vašu malu porodičnu proizvodnju ili ipak planiraš da to bude samo part time, da kažemo, posao pored tvog posla? Pa naša želja jeste da se fokusiramo samo na to, da proširimo naš asortiman, da malo infrastrukturu neku napravimo, ali svesni smo za to da treba i vreme da prođe i znanje i strpljenja. Mi smo ipak i ja i suprug odrasli u gradu drugačije, kad je neko pored toga ceo život u selu odrastao drugačije. Drugačiji smo mi, moramo mnogo više i da učimo i da čujemo druga iskustva, ali jeste, cilj nam jeste da se ja samo time bavim. Mm-hmm. Kako to izgleda, pošto si se ti došla si iz grada, kako izgleda to prilagođavanje i učenje, kako se snalaziš u bašti, da li je teško to naučiti, evo sada neko da ode neka devojka, nikada to nije radila je samo, eto, ne znam, kancelarijski posao ili nije važno, živjela u gradu, kako je? Iskreno. Pa kad te nešto interesuje, nije toliko teško. Fizički jeste. Ako mi nemamo neku veliku površinu, tako da mi ne možemo niti imati neke mehanizaciju, nego to sve trebamo ručno. Ja sam imala stvarno podršku iz komšiluka. Ne znam, ja mislim da ljudi više nisu mogli da prođu kraj moje bašte, da ja ne zaustavim, da ne pitam, i svi su bili voljni da pomognu. Stvarno i tu ima i rodica jedna od supruga Ujna, ona mi se tu stvarno našla. Znači, ja rekao, kad me vidiš, znaš da imam neko pitanje. Moraš da pitaš, moraš da znaš što su ljudi sa iskustvom. Tu ne možeš da budeš ti pametan. Tu ima neko stariji koji je pametniji od tebe i kad trebaš da sadiš, kad je pravo vreme da okopaš. I mislim da ću još tako sigurno godinu, dve nju da angažujem u počecima, a verujem već samo nekad ću moći i sama. Mm-hmm. Znači, kao u jednoj od prethodnih epizoda što smo imali prilike da čujemo, ipak je na selu to jedinstvo i ispomoć među ljudi dosta naglašena, možda i više nego u gradu. Jeste, meni stvarno, ja ne znam za tuđe iskustva, ali meni je stvarno bilo, što god sam pitala, odgovor sam dobila, pokazali su mi. Jer ja stvarno nisam to radila, sve krva je to sve preradila. Mi smo išli na posao, bavili se detetom i onda odjednom ostaneš sam i moraš
moraš da se snađeš. Da. I svako da. Je nešto pridodao, neko ti kaže svoj način, neko svoj, pa ti nađeš koji ti najbolje odgovara, šta je tebi najlakše. Mm-hmm. I tako, da, postoji ta pomoć, to sam primetila i kod drugih, kad su to vremena sadnje, kad su vremena berbe, jedan pomaže jednome, pa mm-hmm. ideš drugome, pa tu ima i plaćenih radnika, tako da snalaze se ljudi na sve načine. Razne opcije postoje, samo ih treba iskoristiti, posao će sigurno biti odrađen ako postoji želja. Super. Jeste, da. Ok. Zašto ti predlažeš život na selu? Šta bi rekla? Kako bi to? Onako pa, prvo što ti padne na pamet. Drugačije je kad ti živiš u kući, drugačije je kad živiš u stanu. Ja sam uh-huh. odrasla u stanu, ja nemam ništa generalno protiv stana. Uh-huh. Ali ta sloboda koju tebi kuća daje. Mislim, od banalnog primjera da ti možeš poslije 10 uveče malo jače da gledaš televiziju, da pojačaš muziku, ako hoćeš da usisaš. Ti u zgradi ipak trebaš voditi računa da je neko ispod tebe, da je neko iznad tebe. Dok je dete malo, recimo, ti kad si u gradu, ako želiš da ga izvedeš, moraš sebe da spremiš, moraš njega da spremiš, da nađeš park. Ovdje samo kažeš izađi u dvorište, poigraj se, ograđeno je, posmatraš ga. Leti je mnogo lepše u selu. I zimi je lepo kad padne sneg, malo teže je nego u gradu, ali leti je i temperatura uvijek malo niža i vazduh je generalno čistiji u selu. Mm-hmm. I ta mala sredina uvijek ima malo više prednosti, jer koliko god je nekad, recimo nekad ljudima smeta što svi sve znaju, što se kaže, s druge strane to je jedna velika prednost što svi sve znaju, jer ne daj Bože, neko zna se da nije dobro, uvijek će neko da priđe tu, da proviri, da ti pokuca, da vidiš kako si, šta se dešava, pomoći će ti da prevezeš nešto, mislim. Mm-hmm. Povezani su ljudi prosto jer jednostavno je takva infrastruktura, da ti u stanu uđeš pa se zaključaš i možda nemaš potrebe da izađeš, a ovdje su čim je lepo vreme, ljudi su po dvorištima, pa vidiš u susjedno dvorište, pa si popričaš i mm-hmm. socijalizacija malčice veća. Mm-hmm. Pomenula si sina i taj primjer za park u gradu. Interesuje me kako ti se čini da izgleda odrastanje tvog sina u selu i da li je on možda nekako povezaniji sa prirodom i da li učestvuje možda u nekoj proizvodnji sa vama? On svakako jeste. Lično za njega on jeste, on je dete koje voli poljoprivredu, stalno je u bašti, prsti su stalno u zemlji, do kapije je već prljav, što se kaže, dok prođe kroz dvorište, voli da, ne znam, on se ne bija, mislim, da ga sad stavimo da živi u stanu, da bi to bila velika patnja za njega, voli mm-hmm. da sadi svoje, evo, baš ovih dana treba da uberemo njegove tikvice što su mu izrasle. Tako, lično za njega odgovara njemu taj život na selu, upoznaje, zna biljke već sve, lakše učimo prirodu i društvo za školu, u bašti, kad smo mi u bašti je i on, obuje opanke i tako. Znači, on je jedan mali profesionalac već u poljoprivredi. On je sretne ruke, njemu sve što posadi, posija, njemu raste. Ide s nama, naravno, i u berbe ide, i to nije retkost ovdje da deca idu sa roditeljima u berbu. Mm-hmm. Makar tu da se poigraju, ali vide, dožive šta je to, nisu izolovani od toga. Ide u berbu, sam paradajz za ručak kad treba i tako. Kako izgleda jedan dan u berbi? To tako, ustaje se rano ujutru, priprema se i hrana za taj dan sa da li radnicima ili porodica, zavisi kako ide. Kako bi opisala možda dan? Pa mi smo nekad mnogo više imali veći voćnjak, jer smo bili više odraslih u kući, pošto smo sad samo ja i suprug, mi obrađujemo taj jedan manji, koliko mm-hmm. možemo da postignemo, ali eto, preka smo imali više, znači rano se ustaje, to je bitno pre sunca da se krene, ali moraš da pogodiš vreme da nije još vlaga na zemlji roz. Ako imaš, hrana se sprema dan pre, ili ove žene, gledam i u komšiluku kako i u stanu
tri ujutro da peću pite, da nosi se to u voćnjak, radi se, prave se pauze, peva se, priča se. Verujem, kad berba kratko traje, verujem da je to jedno uzbudljivo iskustvo, ali kad se oduži neki koji beru po 20 dana, to zna da bude naporno, jer ti u svu tu berbu moraš da kombinuješ i svoj druge obaveze u životu, znači nije tebi sad imam berbu i sve staje. Ima da. Dosta ljudi koji isto kao ja idu u službu na posao i onda plaćaš radnike, spremaš ih, obilaziš ih, kod nekih radnici spavaju, kod nekih ne spavaju, uveče treba da izneseš večeru. Naporno je to vreme, naporno je kad se sadi, ali naporno je i kad se bere. Mm-hmm. I to su ono zadnji, na selu su to zadnji udarci posla, što se kaže, sad još taj oktobar i posle se sve smiruje, posle uživaš u plodovima toga što si se mučio leto. Ok. Reci mi neka, recimo, tri razloga zbog kojih se ne bi vratila u grad. Prvo, to što smo pričali, zbog te slobode življenja što imaš kad si sam u kući. Ne znam da li bi više mogla buku da podnesem. Stvarno, da naučila sam sad da legnem, da čujem ptičice i zbog toga, naravno, što je i najbitnije, što ti selo pruža tu mogućnost da ti sam sebi proizvodiš. Mm-hmm. Šta hoćeš, šta ćeš da jedeš. Ti bukvalno možeš, ako se dovoljno potrudiš, i ovisi dobro o tvojim preferencijama, ali ako se dovoljno potrudiš, ti bukvalno možeš sve sam da si proizvedeš ili da kupiš u selu. Mm-hmm. Znači, ovisi kako ko voli da se hrani. I naprimjer, jedan vegan, recimo, on bi mogao da ne kroči više u grad, znači. Mm-hmm. I vegetarijanac također. Doduše, možeš i ovdje i meso i suho meso. Znači, bukvalno sve možeš da kupiš iz domaće proizvodnje. Mm-hmm. I da budeš mnogo sigurniji u taj kvalitet. Da tačno znaš šta unosiš u svoj organizam. I znaš i koji je to rok trajanja i znaš šta će brzo da se pokvari, šta nećeš. Ti u prodavnici nikad nisi sigurno da li su oni preštampali taj rok trajanja. To meso kad se kupi u mesnicama, ne znaš koliko ono puto bila zaleđeno ili odleđeno. To nije više tajna šta se radi s tim mesom i kako se prikrivaju. I ono, baciš ga, što kažem, baciš ga na tiganje, ne stanu u tiganje, nakon 5 minuta ne vidiš ga više koliko se stisnu od vode, koliko trpaju s vodom. Svi ti antibiotici koji se unose, na primjer, koji se unose kroz meso, mislim, znamo da je ta mlečna i mesna industrija, pogotovo kod krava, najgora, da kažem. Mm-hmm. One su i to mleko kupovno, i kad uzmeš čašu domaćeg mleka i sipaš u drugu čašu kupovno mleko, ono, vidiš da je to kupovno mleko kao samo malo obojena voda. Mm-hmm. A plus što unosiš sve te antibiotike, krave su naravno pune antibiotika, ne znaš u kojim uslovima su čuvanje. Te životinje imaju neke svoje stresne i drugačije, nije isto. Mislim, nisu ni ovdje, ali nisu ni ovdje sad neki ekstra uslovi da ti kažeš da je to sve, što kažem, 100%, ali svakako bolje nego sa tih većih farmi gdje ti ne možeš ni da ispratiš svaku životinju, da li je zdrava, da li je bolesna, neko ko ima 2-3 krave, on naravno vidi šta se dešava s njima. Dobro. Možemo da se vratimo na neke savete za ljude koji bi želeli da pređu na selo. Pošto ti i radiš u državnoj instituciji, pričale smo da nekako imaš i uvid u to da stvarno se ljudi vraćaju na selo i da, koriste neke olakšice. Šta si to primetila i na koji način ljudi sada dolaze na selo više? Postoji jedna akcija države o povratku mladih na selu. Mislim da je gornja granica 45 godina. Uh-huh. To su bračni parovi. Bitno je da nemaju nikakve imovine. To je zadnje što sam ja upućena, možda se nešto u međuvremenu promijenilo. Da nemaju nikakvu imovinu na svoje ime. Kuća koju žele da kupe treba da bude funkcionalna za život, ne mora ona bi sad nešto sređena, ali da ima vedenu vodu, struju, da se krov ne ruši, da su čisti papiri,
da je selo takvo da ima bar jednu instituciju u smislu škole ili ambulante, pošte, i onda država daje subvenciju oko 10.000 evra. I ljudi svakako mogu da nađu kuće za 10.000 evra, i onda, znači, pokriju si sav taj trošak i ulože sigurno možda još 5 ili možda i 10, nebitno koliko ulože za sređivanje kuće, i to je njihova, znači, dobivaju si u vlasništvo. I to je jedna od poticaja države da se vraćaju mladi. Mm-hmm. Poenta je za mlade, nije poenta da ti vratiš penzionera u selo. Što se dešava? Jer on će svakako, njegovi mladi su otišli. Mm-hmm. I tu više niko ne ostaje. Poenta je da se vrati mlade, da sela zažive. Naše selo jeste živo. Stvarno, mm-hmm. ima i puno dece, ima osnovnu školu, ima sigurno više od 500 stanovnika ima u selu. Mm-hmm. Ali ima i sela u kojem žive jedan čiča i jedna baka. Da. Ta sela je potrebno da si, to su lepe kuće i može i da se iskoriste recimo za turizam, počelo je sad dosta sela tako, uzme se, srede se te starije kuće, pa ljudi koji vole prirodu imaju prenoćište, domaću hranu vole, i u selu imaju slične isto, i kod nas u selu ima sličan izvor pansiona, da kažem. Mm-hmm. Tako da je to ljudima dosta interesantno, i strancima i našima, i treba i na to da ko baš nije volja najde da ostavi sve i da se bavi samo poljoprivredom, znači selo pruža i druge mogućnosti. Mm-hmm, znači turizam također. Turizam, da. Pogotovo sad što je sad sve to povezano, pa ti možeš preko bookinga i preko još tih nekih sajtova koji postoje da se reklamiraš, i ljudi na primjer u prolazu vole negdje da odmore, recimo putuju za Tursku, prenoći će ovdje dan, dva, tri, vidjet će, obići će malo kraj, tako da i to može biti poticaj mladima da se vrate. Pa ima ta razna sad etno sela isto, gdje ljudi mogu da se druže sa životinjama, imaju organizovane razne ručke, znači selo pruža brojne mogućnosti. Ti u gradu imaš mogućnost da se zaposliš negdje ili da budeš privatnik u nekom lokalu, da kažem. Mm-hmm. A u selu imaš mogućnosti gdje si slobodni. Mm-hmm. Vratimo se još jednom na tu pomoć države. Ti si također pomenula subvencije koje najčešće se naš poljoprivrednik žali da one nisu redovne i slično. Ali kada govorimo o malim gazdinstvima, od tebe sam čula da to i nije tako čest slučaj, jel tako? To su ipak veća gazdinstva. Pa ovo što spominješ, prvo što su nezadovoljni, to su znači oni veliki poljoprivrednici od kojih država otkupljuje. I oni nisu zadovoljni tim cenama. A ovo ja pričam sad, to nije globalno, sigurno ima i neko nezadovoljan. Naravno. Ali ja pričam o ljudima s kojima sam ja u kontaktu, da postoje te neke opcije gdje ti možeš da, kad se registruješ, imaš razne pogodnosti u smislu da ti je jeftinija nafta, da ti je kupovina tih mehanizacije koja je potrebna za recimo traktor, testere, i to možeš s nekim sniženjem, da li 30, da li 50%. Ljudi znam da su dobivali sadnice. Mislim, može da se iskoristi. Verujem da nisu zadovoljni, ja nisam dugo u tome, pa nisam osjetila, što se kaže, tu koru hleba, ali koliko je tvrda, ali verujem da nekad i mala pomoć je lep poticaj. Mm-hmm, naravno. I treba, definitivno treba ljudi da se interesuju šta mogu sve i šta ne mogu da iskoriste. Mm-hmm. Ok. Koja bi tvoja bila poruka za mlade koji se interesuju, nisu negdje, vagaju, nisu sigurni da li da odu na selo, da li ne, šta bi im ti poručila? Ja bi definitivno poručila da odu, jer ništa ne mogu da izgube. Sela su isto generalno danas, ma i da nisu toliko povezana, više manje svako domaćinstvo ima kola. Mm-hmm. Deca mogu da se i sa sela školuju, društveni život postoji u selu, ako nemaš u ovom momentu u selu, otići ćeš do grada. Znači sve što možeš u gradu, možeš u selu, samo još više.
Bravo, super. I kada je pravi trenutak? Evo, pitala sam i prethodne goste, pa i tebe. Šta misliš, kada je najbolje otići? Pa meni, po meni tako neke srednje 20. Recimo, kad si se odškolovao, kad si malo poživio, kad si možda negdje proputovao i video, u onom fazi života kad dođeš malo, tražiš malo mirniji život, da kažem. Super. Tako si i ti učinila, ali tako? Jeste, ja sam baš u pravom momentu došla. Mm-hmm. Da, ništa mi ne nedostaje i kad se uželimo, grad nam je, hvala Bogu, mislim, jako blizu. I to je jedna od prednosti, što je nama stvarno grad blizu, škole su nam blizu, tako da i kad se uželim se biskup, odemo u biskup, odemo, normalno funkcionišemo, idemo u prodavnice, idemo da se družimo, da se šetamo, ali ipak kad se vratimo ovdje, je lepo kad se vratiš u selu. Pomenule smo bile i primjer Neše Travke koji fenomenalno je spojio svoje hobije, ono u čemu je vrsan, a to je kuvanje, također je napravio i kao online posao faktički od toga, mislim on ima stvarno raznim stvarima se bavi, ali možda bi i on mogao da bude primjer nekom mlađem da nasledi nešto takvo i da jednostavno spoji to lepo i korisno i da uživa na selu i ima zdraviji život. Pa od Neše Travke može svako mnogo da nauči. Mm-hmm. Bio u gradu, bio u selu, znači Neša Travka maltene čovjek iz centra, najužeg centra grada. Ali on je čovjek koji živi za prirodu i koji voli i ceni prirodu i koristi iz prirode sve što može da iskoristi. Tako da svakako preporučujem svima da ga posete u Vidrištu. Mm-hmm. Gde pogotovo sad kad bude evo zadnji vikend u oktobru, ta njegova manifestacija, ta se malte ne pozdravljamo sa tim lepim vremenom, da probaju njegovu čorbu sa 100 vrsta gljiva, jer je prekrasna. Ali on je otvoren za komunikaciju sa svima, znači kad god ko hoće može tamo da ga poseti. Evo sad je isto je online i on. On je čovjek već godinama, znači on, u tom poslu, ali on tek sad je online. Nije mu, nije se eksponirao, samo je one emisije. Nije se toliko eksponirano, bio je on i na televiziji sve, nego generalno i bez toga su ljudi znaju za njega. Mm-hmm, za njega nema ko ne zna u Nišu i šire. Nego sad, eto, to je sad još jedan korak, da treba u ovo moderno vreme, treba da se koristi sve što može. Tako i da je. Internet ima mnoge prednosti, a ne tako samo da spomenem, na primjer, ovaj period kad je bila korona, kad je bilo zatvaranje, koliko je mladih otišlo kod babe, dede na selo, jer su mogli da rade od kuće. Mm-hmm. I kolika je prednost taj rad od kuće, recimo, ti dozvoljava da ne budeš vezan za grad, za gradski prevoz, nego mislim da mladi se vraćaju dosta. Ako ne, baš ne vraćaju se u poljoprivredu. Mm-hmm. Neki se vraćaju, neki se ne vraćaju, ali interesantan im je taj život na selu, taj koncept. Jednostavno, definitivno da vide prednosti. Da. Sela. Ali to mora da probaš, kao što je nas ta korona naterala da napustimo stanove i onda smo tek vidjeli jao. Kako ali ništa lepo. Nije slučajno. Ništa nije slučajno, da. Super. Da li želiš možda još jednom da ponoviš Instagram stranicu na kojoj mogu ljudi da vide tvoje proizvode? Luk i tegla. Znači L, Y, K i tegla, da. Super. Samo nek se može tako da se ukuca, jedina sam s tim imenom. Tako da super. Će da super, javite se sa Neli, pogledajte šta ima, evo vidimo da su zalihe pri kraju, ako neke stvari već nisu potpuno rasprodate, ali eto možda mogu za narednu godinu nešto da rezervišu, ali tako? Pa jeste, može, ko je zainteresovan, nije to onako obavezna rezervacija, nego čisto da vidimo mi otprilike koliko ljudi bi bili zainteresovani, ali rakije ima, likere ima još u ponudi. Tako super. Da, to sad kreće sezona slava, je li tako? Da, i to planiramo neke male paketiće da pravimo kao super poklon za slave. Znači, posjetite, na stranici ćemo naravno sve da objavljujemo.
Super. Sanela, hvala ti puno. Hvala ti što si podijelila sa nama svoju priču. Jako je zanimljivo to što si došla sa mora na selo. Evo, to je prvi put na mom podcastu. Hvala ti još jednom. Želim ti puno uspeha u tvojoj proizvodnji. Naravno da ostaneš tako nasmejana i ispunjena na selu i nadamo se da će barem evo jedna osoba ili jedna porodica zahvaljujući tvojoj priči se odlučiti na taj korak da se vrati na selo. Hvala tebi puno i nadam se da ćemo da potaknemo druge. Da, tako je. Bar da razmišljaju o tome, pa svako razmišljanje neka dovede do akcije. Tako je, definitivno. Hvala svim gledaocima, hvala što ste ponovo uz podcast Ruralizator i mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Ćao!